Kada će biti prioriteti u radu Ministarstva kulture I informisa? Pa, prioriteti, pazite, ja ću na početku citiram Slobodana Jovanovića koji je rekao da utakmici naroda, srpski narod jedino može da ostane kao kulturna snaga. Znači, prioriteti će biti kulturna politika da, što kažu, da se što više inkorporira u obrazovni sistem. Prioriteti će biti otvaranje muzeja, revizija nekih projekata koji su već na konkursu prošle godine, pa jednostavno da vidimo oko te realizacije, ali prioriteti, evo mogu da vam kažem što se tiče muzeja koje sam prve pomenuo, otvaranje Narodnog muzeja u okolnostima koje su, znači ono što je stvarno I moguće, znači ovi ne možemo, jednostavno država je u takvom stanju da mi nemamo novca. Druga stvar, izdvajanja za kulturu su u ovom regionu najmanje, mi izdvajamo svega nekih 0,8% za kulturu, znači taj mali kolač treba da se pravilno podeli, a ipak da napravimo nekakve efekte koji će da budu primećeni za ove 4 godine, nadam se da ćemo biti 4 godine u ministarstvu. Pa evo, znači Narodni muzej je nekakav prioritet, zatim muzej savremene. Naše slikarstvo je nešto s čim zaista možemo da se ponosimo pred Evropom I pred svetom. Nažalost, to stoji tako već 5 ili 6 godina zatvoreno. Došlo se u toj restauraciji do nekle, znači otprilike 30% radova završeno. Ne mogu da kažem da nije išlo redosledom koji je logičan. Znate, poji su se prvo sređivali dole to gde ono što treba da zadovolji standarde kad su u pitanju te međunarodne izložbe, jer muzeji koji dolaze iz Evrope, oni traže posebne standarde I čuvanja I prijema tih umetničkih dela, tako da je taj deo neću da kažem čak ni relativno, nego čak pristojno odrađen, znači za prijem dela. E sad, jedino taj izložbeni deo koji je u stvari najskuplji, to je otprilike 70% celog tog posla. Ja se nadam da ćemo mi to na proleće uz velike napore uspeti da, jer to je zaista prioritet da se to otvori, da se to pokaže. Zatim, bit će još nekoliko otvaranja tu muzeja koji su već pri kraju restauracije I muzej Vuka I Dositeja, tu je vrlo potrebno malo još da se uradi da bi se smestila stalna postavka. Građevinski radovi su gotovi, ostalo je samo još da se u dvorištu urade ti toaleti, da se prilagode za ljude sa posebnim potrebama I invalide, da može da se ulazi, otprilike jedno 10 miliona je potrebno da bi to, tako da ta sredstva će se naći ako ništa iz rebalansa sad budžeta. Zatim će se otvoriti muzej I Jugoslovenske kinoteke. To je jedna kapitalna stvar. To je nešto zaista što nas ovako u kulturnom smislu kvalifikuje kao velesilu. To je, mi smo praktično to jedan od 3 najveća muzeja u svetu po, što kaže, kilometraži, trake I osim toga Francuska kinoteka I mi jedini možemo da čuvamo I da puštamo nitratne filmovi. Za to postoje uslovi čuvanja. Ja bi tu isto odao priznanje I ljudima iz kinoteke, posebno direktoru Zelenoviću, jer oni su išli, oni su aplicirali za te fondove međunarodne I dobili su dosta ozbiljna sredstva, jer ljudi iz Evrope su shvatili sveta, shvatili kako je to blago I da to zaista treba da tako I pravilno su oni tu aplicirali, uglavnom oni su prvo sređivali depoje. Ono što treba tu supstancu muzeja da sačuva, to je depoji koji su zaista po vrhunskim standardima svetskim napravljeni, izvedeni. I onda su posle toga zgradu koja je dobijena za kinoteku, bilo je tu I raznih problema I pravne I prirode, su doveli, evo, skoro do kraja, pre nedelju dana je bila I protivpožarna zaštita. Mislim da su oni to prošli, taj posljednji, što kaže, ispit I da ćemo sad, ostaje ono što je najveće zadovoljstvo I što je da se pravi program za otvaranje. I to mora da se digne zaista na jedan svetski nivo, jer je to svetski događaj. Da, a da li se planiraju I neki zakoni u oblasti kulture? Da li pripremate neke zakone? Pa, to bi mogli pravnici, pripremaju se kako da ne...
zakon o pozorištu bi trebalo da se donese, mislim, i možda da se taj zakon o kulturi malo, što kaže, da se resetuje, da zakon takođe o informisanju koji mora da se uskladi sa nekim evropskim propisima, takođe i zakon o kulturi, ali mislim, moramo da prvo vodimo računa ono što je nama najpotrebnije i najvažnije. Da, Srbija ima dosta kulturnih manifestacija i koliko je ministarstvo spremno da podržava te kulturne manifestacije, ali isto tako i, kako kažem, kulturno-umetnička društva koja su na neki način čuvari tradicije? Pa svakako, evo, ministarstvo će, trudit ćemo se da sve ove manifestacije koje su do sada ušle u jednu tradiciju ozbiljno, ima tih manifestacija koje, kao što su Mokranjčevi dani, kao što je sabor, Vukov sabor u Tršiću, i tako ima tih manifestacija koje su već ušle u tradiciju, znači sve ono što je prošlo neki test vremena, ministarstvo će to podržavati, naravno, i eto, te neke tradicionalne manifestacije, takođe i kulturno-umetnička društva. Pokušat ćemo da razvijemo i po tim lokalnim sredinama i da se razvija amaterizam. Ima, kažem, ljudi, sad, pre neki dan sam baš bio u Lazarevcu, gde jedna grupa entuzijasta je osnovala pozorište i traži za kamernu cenu neke dodatne, što je mali novac, zaista. Vidim da može to da zaživi, taj dom kulture je jako u dobrom stanju. Imate po Srbiji dosta domova kulture koji su devastirani. Sad, to bi trebalo obnoviti, naći sredstva, tu mogu i lokalne samouprave da odigraju ulogu, da nađu jednostavno sredstva, da se uvek to može, bar za te građevinske radove, pa ćemo mi opremanje i to da nekako ministarstvo tu da priskoči u pomoć. Kažete, to nam je plan da ne samo u Beogradu, što kaže, to je dosta zamerano, ta beogradizacija Srbije, i mislim da ćemo to mi da, s obzirom da ovih mesec dana smo baš putovali po Srbiji, snimili smo, što kaže, situaciju, tako da ima tu dosta lepih mogućnosti da se i u tim lokalnim zajednicama naprave neki kulturni program i da se stvore uslovi za gostovanja po tim domovima kulture koji su zapušteni, da se to malo dovede, što kaže, u red, i da uglavnom i to će nam biti zadatak. Takođe, muzička omladina, ja ne znam, to se ovi mlađi ne sećaju, ali mi smo imali taj institut gde su dolazili iz unutrašnjosti autobusima na predstave, sećam se, iz Ljiga, iz Čačka, iz Užica su dolazili autobusima pred Narodno pozorište da gledaju operu. To se ne dešava već decenijama unazad, znači ta deca iz unutrašnjosti nisu uopšte u mogućnosti da, znači to ćemo pokušati da malo celu Srbiju, što kaže, dovedemo u Beograd i Beograd da dovedemo u Srbiju. Da, neke nevladine organizacije pominjale su reorganizovanje kulturnih ustanova na Kosovu i Metohiji, pa da li je to moguće? Pa, postoje te ustanove, postoji pozorište, postoji muzej, ali su oni, nažalost, dislocirani, su izmešteni sa Kosovo i Metohije, nalaze se ili u Severnoj Mitrovici ili se nalaze u Beogradu. Pa pokušat ćemo i tu da dovedemo u red, da vidimo, jer znate šta, ipak je tim ljudima u enklavama potrebno. Potrebna je kultura, potrebno je da budemo prisutni tamo. Tako da možda ćemo to, vidjet ćemo kako će se ta situacija s Kosovom razvijati, pa da budu u Mitrovici, ali u svakom slučaju oni treba da budu na terenu. Da, vi ste ranije najavili donošenje novih zakona i izmene nekih zakona koji se odnose na medije. To je i ministar, premijer Dačić u ekspozeu najavio. Pa da li možete nešto više o tome da nam kažete? Pa, znate što, evo, baš sutra će biti jedan skup koji organizuju OEBS, organizuje za jugoistočnu Evropu, i mi ćemo u svakom slučaju da izađemo u susret njihovim zahtevima, ono je to realno, znate, oni traže oslobođenje tih medija, transparentnost vlasništva,
situacija oko javnog servisa je jako loša, oko finansiranja, RTS je praktično pred bankrotstvom, loše išla ta naplata preko računa za struju, naplata je negde oko svega 35%, sa tendencijom daljeg pada, s obzirom da standard pada, tako da to će morati vrlo hitno da se nađe način kako to da se, da li iz nekih budžetskih sredstava, rezervi, ja sad tu nisam dovoljno stručan da bi mogao da vam kažem, ali vidim da je to jedan ozbiljan problem. Da, a najavljeno je u medijskoj strategiji da će se država povući iz medija, s tim što je premijer Dačić rekao da će se povući samo iz ovih medija, gde je to moguće, da neće biti uvršeno. Pa gde je moguće, pa imate vi, BBC je državna, državna kuća, znači, važno je samo da novinari budu nezavisni, da političke partije ne utiču na uređivačku politiku, to je bitno. Znači, ili ti ljudi koji kupuju, koji imaju novac i kupe mediji, da oni ne prave uređivačku politiku, to je poenta. Da li će s tim u skladu moći da se više kontroliše to, da li... Naravno, da, biće naravno revizorska tela koja će da kontrolišu. Koja će kontrolišu i što se tiče vlasništva i što se tiče uređivačke politike. Dobro, a kakve sudbine onda radi Jugoslavije, odnosno Međunarodnog radija Srbije, koji je neka vrsta BBC-a za Srbiju? Pa radio Jugoslavija, mislim da oni isto i da su i to pomenuli, da bi trebalo i radio Jugoslavija se transformiše. Naravno, možda trebalo bi da ostane, ali ne u ovakvom, ja mislim, ona ima negde 120 zaposlenih i na 12 jezika emituje program. Sad, i to bi trebalo da se, eto, to i oni traže da se to transformiše. Da li će da se pripoji to javnom servisu, pa će biti odeljenje pri javnom servisu, sad to ne znam, to će sad, naravno, u sledećim mesecima da se reši.